Udruženje građana Filija 5 iz Stare Pazove počelo je pre 3 meseca sa edukacijama o vaspitanju dece, savjetovanjima na temu porodičnih odnosa i radionicama za unapređenje komunikacije koje vode psiholog, socijalni radnik i sociolog. Edukacije o komunikaciji su najviše privukle mlade kojima su bile interesantne i korisne teme, asertivno ponašanje i kritika. To je mnogo korisno, asertivno ponašanje je nekako je najpozitivnije ponašanje koje može danas sutra da nam koristi na poslu, u školi, u socijalnom životu i tako dalje. Asertivno ponašanje je u stvari samopouzdano ponašanje kada treba da zastupamo sebe na jedan jasan i iskren način, da budemo, kako bih rekla, da postavimo granice drugim ljudima i da oni nas poštuju. Negativna posljedica savremenih tehnologija jeste da se mladi najteže snalaze u stvarnim kontaktima, koji su često površni jer ne poznaju dovoljno ni sebe, a ni druge, te tako ne znaju kako da reaguju. Da bi znali da se u određenim situacijama snađu, da jednostavno reaguju na pravi način, a ne agresijom koja je postala jako često u našim sredinama. Ovdje ih učimo kako da koriste manje brza, ali mnogo uspešnija rješenja. Nisam znala kako da se ponašam u agresivnim situacijama i kako sam došla ovdje, naučila sam kako da se ophodim. Dešava se da nas iznervira nešto pa i ne sviđa nam se i volio bi da promenimo, ali ne možemo baš u tom trenutku. U sličnim situacijama ne treba reagovati ishitreno, već pogledati na problem sa odstojanja i uvek se nađe rešenje, kažu ovi srednjoškolci. Što više znanja o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji doprinosi boljem međusobnom razumevanju i nakon ovih radionica primetan je pomak u ponašanju i komunikaciji. Vidimo da oni, njima to prosto prija. I da im neko posveti vreme, i da im neko posveti pažnju, i da oni prosto žele da menjaju neke svoje obrasce, ali i da uče nešto potpuno novo. Projekat Udruženja Filija 5, koji se završava do kraja godine, podržao je Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i socijalnu zaštitu i opština Stara Pazova, a rukovodioci se nadaju da će biti sličnih, jer je rad na ličnom razvoju jako bitan.